koja je verzija ispravna, pojasni. Neću da pojasnim nijednu priču o vereniku, više neću da govorim o tome. Biće dana kad će se pričati o tome kad izađemo odavde. Svi se bune. Mislim da je priča potpuno nebitna. Šta tebe boli uvo, ko šta te buni? Šta sam rekla? Rekla sam, ne, neću apsolutno više da odgovaram kad je verenik u pitanju. To je moja lična, privatna stvar. Objasnila sam šta sam imala i više neću da... A zbog čega odbiješ sada da pričaš o tome? Neću više da pričam o tome. A pitan te zbog čega? Apsolutno. Ne želim, prosto jednostavno ne želim. Ko je razlog da ti ne želiš o tome da pričaš, a pričala si prethodnih dana i ne? Ne mislim da je interesantno, ne mislim da je povezano sa mnom ovde, a pogotovo ne sa Anom Ćurčić, razlogom zbog koga sam ja ovde. I to je to. Ne bih ni pričala nikada o tome da ona nije započela tu priču na neki njen način, tako da... Da li, Milena, moram da ti objasnem. Znaš da se o vereniku priča još te dok reći prošle godine. Zapravo, od prošle godine, prošle sezone, reality je tada Zadruga 6, gde se Ani ovde poručilo i stavilo do znanja da se ti udeš, pa si ti o tome pričalo o vereniku u medijima, pa se o vereniku pričalo i u Narod pitao strane Ane i tako dalje, pa se pričalo i na portalima i tebe su zvale kolege novinari i tako dalje, pa smo pričali i ovde. Ne znam zbog čega sada takav sam. Da, pa ne znam šta treba da pojasnim. O tome da sam ga ja sahranila, da je čovek... Priča koja je istinita je ta da sam se zajebala, da čovek fizički ne postoji, da to nije neko za koga se predstavljao. I to je to. Da te nasamaraju neko ko se poslužio tuđim identitetom. Apsolutno i da. Da ćemo videti da sam nasela, da sam ispala ovca. Da ćemo videti umeđu vremenu, ima dana, ima vremena. Ne znam šta se napolju dešava, ali zasigurno ćemo znati. Meni je to i bio najveći cilj. Da saznam ko stoji iza toga. Da li je to taj čovek, kaži ili ne znam koji. Da li to uopšte ima veze sa mnom ili je potpuna slučajnost. Ili je možda čak bila priča da se, obzirom da je Ana u međuvremenu govorila da sam ja dala telefon njene ćerke, što je apsolutna glupost, i njena ćerka nikakve veze nije imala s tim nepostojećim čovekom, kao i to da je Anin drug, to ćemo videti. Da li je ona kojim slučajem je bila medijski eksponirana kad je Zvezda boravio ovde, pa se možda uvukla u neku priču na način na koji je on to umeo da uradi, pa se on njenim ulaskom samo prešaltovo na mene. Da li to ima direktne veze sa Anom ili sam prosto ja nasela na priču tamo neku ko se pojavio sasvim slučajno, to ćemo da vidimo. Ja sam ga sahranila lično i personalno. Konkretno, da li si ga ti videla u tom hotelu ili ne? Videla sam ga. Videla si ga? Mićo! Koga nju ne vidim? Pa nije ih prošeta malo. Stvarno preterujete, na što ovo liči? Marija, nije mi jasno. Darko, izvinjavam, znači evo ja se izvinjavam, stvarno neću više progovoriti. Ako mogu da izađem... Nije fora da ne progovoriš više, nego ne možeš da brundaš sve vreme u svakoj emisiji, ometaš svaku emisiju. Pogodila me ova tema, jer on stvarno izgovorio za moje dete da će da je jebe. I nije mi dozvolio da to završi. Kada dobijete reč, kažite šta imate. Nemojte to što sad brundaš, tamo ne znači ništa. Smiri se, idi popuši cigaru i dođi sa i popi malo vode, bit će prilike da pričamo o tome. Da li si, tiho, da li si ženu Zubarku, tu plavu, videla pre ili nakon što je tebi navodna kuma iz Banja Luke javila da je on poginuo ili ne? Pre toga. Pre njegove pogibije? Da. Da li si se s njim nekad čula, da ponovimo, u video pozivu ili telefonskom pozivu? Nikada. Samo tekstom? Da. Da li je istina da je on zbog nekog zločina koju radio u adolescenskom periodu prebačen i od strane koga u Grčku, gde mu je dodeljen identitet nekog pokojnog drugog Grka? Da, to je ono što je on sam rekao. Dobro. Ima li neko komentar? Imam ja. Izvoli. Ja mislim da treba konačno Milena da kaže šta se tu dešava. Bez okolnih priča i pridjeva milion. Da, on je takav, bilo je to i to. Meni neke stvari nisu jasno. Nije mi, na primjer, jasno da ga nije vidjela nikad uživo. Sve mu hajde kao pozdrava, nije znala ko je on. Nije mi jasno ta njena odluka emotivna da uđe s nekim u brak koga ne vidjela nikad u životu. Nije im jasno ako neko umre, a za koga treba sudaš da kažeš gdje je sahranjen, odeš na grobu, telefon snimiš grobu i kažeš to je to. Neke stvari koje su dokaz kod posle delikta. Ona to nema ništa. I to je stvari koje javljaju kod nas i u sumnje da li je to ovako ili onako. Ne treba
Da. Postoje poruke koje ja imam sa tom Božanom iz Bosne. Samo da završi, molite, Milena. Čitav razgovor, to je jedina osoba s kojom sam se ja čuo. Ima dosta prevaranata na društvenim mrežama, ima svega. Sam mi jasno, ako ona znala da on mijena identitete po Grčkoj, da uzma imena Kristos, Gavros, ne znam kako još uzma imena, a da je sa njim opet u nekom odnosu i da za njega udala. Onda je to... Ne, to nisam ja apsolutno znala tu priču. Ja sam sačinjen priča da je to kasnije saznala. Kasnije, kada se uključila kuma da pravda njegov ne dolazi u Beograd. Ali opet kažem, ja njoj samo zamjeram, kad umro neko ko je bio izabranik nje i njenog srca u tom momentu... Znači da je bio blizak, da je znači da je negdje logično očekivano da vode na grob. Ta žena Luke, gdje je sahranjen? Ma nije umro, Miću, to je bila njena priča. Evo samo da kažem stvar, evo ovako naprijed. Pošto sam ja, da samo dajem poređenje. Ja sam neko ko, kad ima neku sumnju želje da je odgonete mislog momenta. Evo, dajem ti moj primjer. Ja sam išao više puta u Ameriku. I čuo sam priču o jednoj vrlo bitnoj faci koja sahranjena u Ameriku, da jeste, da nije. Ja sam ošao u San Diego, zapravo u San Concubino, i ošao je njegov grob, uslikao fino, ja sam otišao i slikao. Ste rekao, evo me, na grobu kod čovjeka koga poznaje 100 godina. E tako sam rad naprijed. Ako je tebi neko prijatelj, to je Vojvoda Močno Đujić, ako ne znam, eto ko je. E, još sam slikao da kažem, evo, to je, ja sam došao tu. E, isto tako ti s tebom odeš u Austriju i kažeš, gdje je sahranjen gospodin David? Tu. E, evo. Ovo je odloženje Mićeo teme. Evo, nema Davida. I kažeš, nema Davida. Ja sam samarena. Ili, ovdje sahranjen David. E, to su stvari koje ti... Ovo je odloženje od teme. Nije tema da sam ja mjesec i po dana znala da je čovjek sahranjen i čekala. Ne, niste skapirali. Ne, niste skapirali. Apsolutno, rekla sam, to je priča njegove kume. To je jedina žena s kojom sam ja komunicirala, videla je na... Sačekaj. Videla je na video pozivu i sa njom razgovarala. Ne, nije nebitno. Odješ kod kome kažeš kumo. Nije nebitno. Daj mi ime grobe. Kažeš kumi, kumo, ime grobe. Tebi je kumi javno da on umro, jel? Kuma, jel? Jel, Milena? Da ti kažem, Mića, sačekaj, dozvoli. Nije to tema da ja nisam mogla da odem u Austriju i da tražim po grobljima. Ali ti sam dokazan da je živi nije. Ma znala sam da je prevarant. Ma kuma se oglasila u trenutku kada se on peti put nije pojavio i postavila teoremu da je moguće da je poginuo u saobraćajnoj nesreći, jer se nikad nije desilo. Ovdje nije moguće, neće ovdje piše da je sahranjen. Vidi, treći dan sam ja sedela sa Zubarkom u, kako se zove, Botegi u galeriji. Znači, treći dan ja sam znala da je čovjek živ zato što se dopisivao sa Zubarkom. Pa jebala sam i mater, šta onda? A ti zna da je on živ poslije tri dana? Naravno. On mi je rekao, ustala, kuma laže, ova laže, on je živ i kraj priče. Pa ja imam prvu, vidi, ne mogu ja da ba radim stvari policiji. Ispade mi mene sada da si ti namjerno želio da umreš. Ako je znao da je prvo pitanje, što onda javno nije rekla, ja sam prevarena. Laži, ali ja imam moment, jer sam čekala moment kako će. Ja bolim za tvoje dobro. Ti već kad si znala treći dan da je to laž, super za tebu, ono ne kažeš fino. Dame i gospodo, čovjek za koga sam ja trebala udati, lažiraju smrt, nije mrtav, živje, jebe mu mater u pičku, prevarant takav, tebi kumo jebe mater, svima jebe mater, i ti sam da Bog. Ne razumeš, Mićo, od trenutka kada sam ja bila jedan kroz jedan sigurna, kada su meni ljudi rekli, postoji website gdje odeš austrijski i ukucaš ime Milena Kačavenda i tebi izađe, poginula je 13. maja u 16.15, znači proverljivo je, na austrijskom web sajtu ja nisam znala da to postoji. Sačekaj! Ja tada pokrećem privatno sve moguće opcije da dođem moju ličnu istragu do te Bosanke. Fizički dolazim do Zubarke, Zubarka pristaje treće večer da se nađemo u Botegi, sedimo satima, o njoj sve vreme piše. I što nisi rekla da je živ, to ti ja pitan cijelo vreme. Kome što nisam rekla? Javnosti! Ja ti govorim cijelo vrijeme da je tvoja greška, Milena. Ama nije moja greška, ja i dalje tvrdim da nije moja greška. Jer istavno je da si ti i dalje, evo slušaj, da nije ovdje stiglo pismo, da je on živ, svi misle da je on mrtav stvarno. Ne, ja sam ga sahranila ja kada su me zvali, ja sam rekla, čovjek je poginuo u saobraćaju nesreći, doviđenja, sve se dešava u 6 dana. Ja sam pokušala ženu
tu da navedem da se priključi, otišla u visokotehnološki kriminal. Pa mene ljudi tamo nisu pitali ovo što mi vi pitate ovde. Sad, stalno si govorila 11. maj, sad si rekla 16. maj. Ne, ne lopete bre, ko je sad rekao 16. maj? Šta bre lopeteš, kakav 16. maj? Sad je sam rekao 16. maj. Aj bre, steri bre, sjedi govno. Izvini što pamati. Ja pušam jasno. Znam, Mićo, šta pokušaš da zavljati. Potreba se prišla s ti namjerno lažirala smrt svog verenika da bi te sažaljevali. Ja kapeš neku stvar? Ma kakve ja veze ima sažaljevanje ja sa njegovom ona, smrti? Ja, ti govorim, ja sam ga sahranila. Kraj priče. Ja ti pričam, ja sam se priča, je, priča ide ovako. Da si ti to radna, ti govorim, zbog ti priča kažeš, Tino. Evo, ja sam na groblju gdje sve slagano, on je živ, nije na groblju, neđe na ulici u Beču, to te boli kroz dvije, i nije umro. I kraj priče je za groblju. Nisam mogla ja da odem na groblju, slikam na groblju čijem. Ja bih počeo pored čijeg groba. Ali možeš, ja ti pričam, ako imaš, evo, hoćeš drugu sad da kažem. 90 i neke godine, jedna ozbiljna televizija proglasila sam ja poginuo. Ja sam odmah sjeo u automobil, ali momenat, ti si živ čovjek koji ima svoju porodicu. Otišao na televiziju, u dnevnik te televizije. Ušto, gost je ovako rekao, žive Mića, umro nije. Kaj priče, kunite se evo, 93. sa prvom sam poginuo. Ali čoveče, tebe lažiraju... Ja sam otišao, presto ću me tebe ti rekao, ja sam živ, šta je problem? Ovo je neuporedivo, Mićo. Mi pričamo o čoveku za kog ja ne znam ko je, gde se saznaje da je prevarant, ja kapiram, ja sam već dve nedelje pretpostavljala. Vikend kada je on trebao da se pojavi, kada mene zove Božana Štrbac, i u telefonskom razgovoru priča bajku, ja kapiram da je to bajka. Da je to nemoguće već treći put da se dešavaju stvari. A pošto on, znaš, nema oca i majku, nego je sam po sebi, jel te, austrijski državljanin, pa više ne znam li grčki, pokojni ili austrijski, njega kao navodno nema ko da sahrani. Pa valjda će tebe neko da obavesti. Da čim budem znala, ja ću te obavesti. Priča za debile jedan kroz jedan. Tada... pozivam gospođu Zubarku. Ja sam već znala 2-3 dana da postoji ta neka žena, ali nisam bila sigurna prvo da li će mi se javiti, drugo pisala sam i na Instagram, treće nisam bila sigurna... Ne, ova doktorka Zubarka. Nisam uopšte bila sigurna da je to ta, jer ona se zove Ema, a njeno pravo ime je Emira. Pa onda znam, nisam... jedno je nickname na Instagramu, drugo je ono pun ime. Nisam vidio da se ne ispolim kod debil da. I da napišem, ej, čao, jel David Tošić, ovaj što sam ga ja sahranila, taj što je i tvoj verenik, razumeš? Znači, ja sam čekala, pa sam znam, čekala... Njoj jeste, to je istina, njoj je jedan nickname, odnosno username na Instagramu, a drugo ono u opisu, tebi piše aha. Marko Đedović, a možda se zoveš Pera Detlić, da ti bude username. A da ti ne objašnjavam šta se desilo u ta tri dana mog nespavanja, šta sam ja, koje sve informacije vadila iz stotog dela malog mozga, ne bi li iskupala bilo koga. A na sve to, jedino što sam imala je ta Zubarka, već dve nedelje sam ja imala neko saznanje, pa sam rovala, pa kopala, pa tražila sve moguće novootvorene ordinacije. Pa sam saznala da je ortodont, da nema svoju ličnu ordinaciju, nego da radi na dve klinike, na dva različita mesta. Pa sam razmišljala da odem da zakažem zubara, pa kad sednem u stolicu da kažem, alo, jesi ti ta? Ja pa da me ne zove policiju, burazeru. Znači, uopšte nije situacija bila tako jednostavna i ja da izađem u mediju i kažem, dobar dan, evo, javila mi Bojana Štrbac ovo, ja mislim da je prevara, on nije sahranjen i mrtav, Božana, da. Tako da... Darko, znaš šta je meni jasno iz svega ovoga? I to sam, tiho! I to sam više zaključio iz one priče i, i vas kao voditelja i svega ostalo. Ono što sam zaključio jeste da je taj čovjek neki prevarant, da, da je ovu Milicu Dabović, da je napravio dete, da je ta doktorka prevarena, da taj čovjek u stvari postoji i da je to istina. Ovo su sad sve neki detalji i ono što meni je interesantnija... Meni su se, ne znam da li sam da kažem, javljali neki bivši prijatelji Milice Dabović koji su se družili sa njom tada dok je ona bila sa tim i rekli, kaže, ne znam kako on se čini ova priča, ali verujte mi, ja znam, nama je bilo nelogično, ali on prosto žene obrlati i prosto... To je poenta da ti ljudi postoji. Mene zanima, znaš da sam tebe pitala kad smo završili intervju, jel postoji mene živo kopka i jedna njegova slika?
A drugo, ja sam čekala priliku, ne bi li bar ona se priključila za tu manekenku za koju sam saznala. Ali sam što radi u Italiji? Da. Tačno ime i prezime. Znači, devojka je završila na lekovima, antidepresivima, u kurcu, totalno mlada riba, riba avion, ozbiljna manekenka. Dobro, znači, ovo je sad druga priča. Sad njoj možda kažeš debil si, kreten si, glupa si. To neka priča. Pa evo, stanje upoznala Alibabu druže preko Instagrama pa što god hoće. Poenta je to, znači, da to jeste taj prevarant, da je to taj čovek, da je to to sve, da je to taj neki Hadži, ne znam, Ilisav. Ne znam kako se zove. Ne mogu nikako to ime, ne mogu da zapamtim. Zapamtio sam i Vuk Roter i David Tošić, ali to treće, Milisava, tog ne Ljubomir, mogu. Ljubomir. E, Ljubomira ne mogu da zapamtim. I meni je interesantno više piškote i paprike. Od... I to živog me zanima da li je taj cyberseks bio. Milena kaže da nije. E, mene je to živog zanima. Milena tvrdi da to nije postojalo i da to ne postoji. I ja u ovom trenutku verujem Mileni, ali... Ti kažem, to je jedino nešto meni interesantno. Interesantnije su mi paprike. Evo, Janjuše, htio da doda nešto i da idemo dalje. Janjuše. Izvini, moram, samo ja mislim da postoji rešenje ovome što se tiče Ameli Morezmo. Osjećam se kao da sam na Wimbledonu kad vidim damu sa ovom Balenciaga, ovim kačketom. Što, na primjer, sad ti, pošto tebi niko ne vjeruje, ne izađeš lijepo i nađeš tu ženu. Koju ženu? Kumu. Što bi je našla? Nju kumu će nađe. Nju da nađeš, da nađe ona tog lika koji je poslao. Ama kuma je predata visokotehnološkom kriminalu, druže. A je li predata ona? To je međunarodno. To je to, šta je problem? Jer ona je glavna, tu je ona živa osoba. To ti kažem, pa ja to hoću da kažem. Živa, Janjuša. Prijavila. Šta treba da odem kući da je predjem Spicerom? Ne, bre, nisi me čula, niste čula da je već u procesu. Kako? Kažem, ona samo može, znači ona je u kontaktu bila sa tim mrtvakom. Da, to je drug. Vidi, oni su lepo, Janjuša, rekli. Jesi ti nju slikala na screenshot? Imaš neku sliku? Ima pasoš. Ma ima prvu sliku pasoša. Jel to ona? Pa to je apsolutno ta žena. Kapra, druže, naće se lik. Zubarka, ne znam da li je razgovarala s vama. Daj da ga uvedemo direktno ovde. Da mu stavimo na nogicu. Sačekaj, sad se ne sprdaj da ti odgovorim. Ne sprdaj se srećem. Zubarka je bila. Sedela s njom u kafiću. Fizički je živu videla. Visokotehnološki kriminal zna šta sam trebala da uzem pajseri da prebijem kumu. Prevaranti. Da vidi šta su rekli. Moguće da je ona žensko, pošto vrlo liči i podsjeća na gej osobu, ta Božana Štrbac. Vrlo je moguće bilo, to je pretpostavka da je fizički ona prevarant koji se time bavi. Ispostavilo se u hodu da nije, jer se pojavljuje fizički muškarac. Prema opisu, muškarac nije isti. Zubarka ga nikada nije videla uživo. Ni Zubarka ga nije nikada. Videla. I ona se dopisivala nikada. Tako virtualno. Da. I za to imam sve prepiske i dokaze. Koje jebe mate. I ta gospođa Skender, ona ga zna, a i meni je Ana rekla da je drug. Bušilice, one trebaju je ordinaciju. Znači, nigde u BTK, pa ne bi je bilo žao, nijedne sekunde nije ne bi bilo žao. Pa dva meseca i sedam dana. I sve direktno sa... Uđe ordinacija, u galeriji. Sa galerijom. Ne, Beograd na vodi. Kaj kreten, kad dobro, druži. Hvala Janjuše, hvala Milena, Tamara je htjela nešto da doda, pa da nastavimo dalje. Tamara, dobroveče. Svi ona će sigurno nešto pametno reći. Što se tiče cyber prevare... Čekajte! Što se tiče cyber prevare žena, na taj način što taj čovek komunicira i zavodi žene, ja mogu da kažem da te žene koje su njega tužile i prevarene, one mogu na neki drugi način da iznesu svoju bol samo. Oni mogu samo da ga tuže za ono što su one, to jest on njima naneo duševnu bol, prevaru, ali ako je on njih finansijski iskorišćavao... To je već kriminal, o tome su pričali, je, da li ima ali, dela ili ne. Ali samo da. Nešto. U mom znači, slučaju nema, ali za druge ne ali, znamo. Ali, na primjer, ako su one njemu slale, davale novac, na taj način njih iskorišćavao, dakle, oni ne mogu da ga tuže za prevaru i krađu, jer su one samovoljno i dobrovoljno njemu davale. Ne mogu. Kako ne mogu? Ne mogu. Ja ne mogu. To se tretira kao obmana. Znači, može da kao obmana, ali ne može da. Jer su dobrovoljno dale pare. Nastavimo dalje, pitanje za Nemanju, Milicu i Terzu.